Dobro večer svima. Drago mi je da sam s vama večeras i što sam u Novome Sadu. Inače, ja sam emotivno malo vezan za Novi Sad, zato što sam ovdje išao u srednju školu, ali posle me to život vodio na neke druge strane, pa sam se školao na nekom drugom mjestu i tako, ali uvek volim da dođem u ovaj grad. Drago mi je što ste po ovom nevremenu ipak odlučili da dođete na ovo mjesto, gdje ćemo pokušati da tretiramo neka pitanja za koja smatram da su izuzetno važna. Ova serija predavanja nije predviđena da bude naučno popularnog tipa, kao što je, na primjer, opstanak i tako dalje. Mi nećemo da tretirati neke teleološke teme i tako dalje. Nećemo svoju maštu razvijati. Mi ćemo pokušati da tretiramo najvažnija čovjekova pitanja. Pitanja koje se tiču čovjekovog života, čovjekove egzistencije. I ovaj naš život koji mi živimo je pun neizvesnosti. Planeta Zemlja na kojoj živimo izgleda lepa, možda samo iz svemirskog broda. Kada pogledamo snimke koje prave astronauti u svojim kosmičkim brodovima, vidimo planetu Zemlju vrlo lepo. Međutim, kada se spustimo na planetu Zemlju, kada prođemo malo ovim ulicama, vidimo da ovde haraju bolesti, plač, smrt. Da je ova planeta Zemlja postala jedna vodenica smrti u kojoj ljudi ulaze i nestaju. Zato ćemo mi pokušati da tretiramo problem smrti. Ali sa naučnog aspekta, ne da mi pravimo neke hipoteze, neka maštanja, da ulazimo u neke iluzije, nego da kao ljudi koji logički misle, kao razumni ljudi, pokušamo da nađemo odgovor na ovo pitanje. Da li mi možemo da dosegnemo ovo pitanje? Ili je to van domena našeg saznanja? Mi možda o smrti ne razmišljamo sve dok neko iz naše porodice ne doživi smrt. I onda mi, pored groba, počnemo da razmišljamo o nekim pitanjima o kojima nikada ranije nismo razmišljali. Nauka koja bi mogla da nam da odgovor, eventualni odgovor na pitanje smrti, jeste nauka koja se bavi životom. Ta nauka se zove biologija. Biologija je nauka o životu zato što, kao što sama reč kaže, biologija, bios, znači život, logos, znači nauka. Kada bismo danas pitali biologe šta oni imaju da nam kažu po pitanju smrti, oni bi nam rekli da je smrt neminovnost. Ne postoji karantin na planeti Zemlji koji bi mogao da vas zaštiti od teškog bacila smrti. Ne postoji. Svi mi idemo u smrt. Jedan poznati Nobelovac, Mono, je kazao da je čovjekov život kao jedna iskra u univerzumu. Kao jedna iskra u onoj vatri kad izleti i pojavi se i nestane. Tako je čovjekov život u univerzumu. Kao jedna iskra. I smisao čovjekovog života ne postoji. Jedan drugi autor je čovjekov život opisao kao put između dve bolnice. Dakle, čovjekov život je put između dve bolnice. U jednoj bolnici se mi rađamo, u drugoj umiremo. I to je sve. Iza te druge bolnice u kojoj mi umiremo, nema ništa. I većina naučnika danas smatra da je smrt neminovnost. Međutim, ono što je važno da zapazimo, jeste da većina naučnika smatra, ne svi naučnici, postoji jedna mala grupa naučnika koja tvrdi da mi naukom možemo da napadamo problem smrti. I ne samo da možemo da napadamo problem smrti, nego da je nauka i rešila problem smrti. I ja spadam u ovu drugu grupu naučnika. Paleontologija je nauka, to je jedna primenjena biologija. Dakle, nauka u životu, ali koja tretira život u prošlosti. Dakle, da mi pokušamo da analiziramo prošlost, i da na osnovu prošlosti pokušamo da rekonstruišemo sadašnjost i da pravimo predviđanja za budućnost. Znate, nauka ima u sebi jedan aspekt koji se zove predviđanje u nauci. Dakle, da možemo da predvidimo. Ali ne da se od nas traži da mi budemo nuklearni fizičari da bismo mi mogli da predviđamo. Znate, mi možemo da predviđamo vrlo lako. Znate šta je nauka? Nauka je primenjena logika, kao što je kazao Hegel. Dakle, primenjena logika. I mi možemo da izlačimo određena predviđanja, na primjer, ako sa svojim šporetom ne rukujemo kako treba, on će se pokvariti. Međutim, ako ga čistimo, ako ga brišemo, ako vodimo brigu o njemu, onda su predviđenja da će on duže da nam služi. Isto tako i naše zdravlje. Koliko budemo negovali svoje zdravlje, koliko budemo ulagali njega, možemo logički da izvlačimo zaključke kakve će nam zdravlje biti u budućnosti. Dakle, možemo da dajemo neka predviđenja. Isto tako i u nauci. I zato će paleontologija nam posluži kao jedan alat
da pokušamo da dođemo do odgovora na neka pitanja. Inače, paleontologija se danas proučava u okviru geoloških nauka. Tako da ćemo mi dotaći i geološka pitanja. Dakle, većina naučnika danas smatra da je smrt neminovnost. Ono što je važno da zapazimo, da su i u prošlosti postojali ljudi koji su tvrdili da smrt može da se naučno napada. I ne samo da smrt može naučno da se napada, nego da je smrt pobeđeni neprijatelj. Da je nauka rešila problem smrti. Postojali su ljudi u prošlosti, kao što postoji i danas ljudi koji to isto tvrde. Da je smrt pobeđeni neprijatelj. Stvarno, kakvi su ti naučnici? Ko su ti naučnici? Celokupna naučna zajednica tvrdi nešto suprotno. Ja spadam opet u ovu drugu grupu naučnika, koja tvrdi da je nauka rešila problem smrti. I zato u ovoj seriji predavanja ja vas pozivam da budete porota. Znate, kao na suđenju, vi ste porota. Bez obzira što, kada vi dođete na suđenje, vi imate neko predubeđenje, zato što ste čitali optužnicu. I sada vi kažete, aha, ova strana je u krivu. Ali opet hoćete da čujete argumente na licu mesta, da čujete iz prve ruke. I bez obzira što ona tamo druga strana, koja tvrdi da je smrt neminovnost, je mnogobrojnija. Vi ipak ostavljate jednu rezervu da kao porota, da na suđenju, čujete argumente i druge strane. I da onda kao ljudi koji logički misle donesete određene zaključke. Ja vas pozivam da budete porota. Da biste bili porotnik na sudu, od vas se ne traži da imate visoke akademske titule. Da biste bili porotnik na sudu, potrebno je da budete pošteni. Da budete pošteni. Jedan moj prijatelj koji se bavi nekim privatnim biznisom kaže da mu je veliki problem da nađe radnika koga će da zaposli. Kaže, posao koji ja radim, on jeste specifičan, on jeste težak, treba ga znati. Ali posao može da se nauči samo da ja nađem poštenog radnika. Poštenog. Ja ako nađem poštenog radnika, ja njega lako naučim. On će da nauči. Ali kako poštenje naučiti? To je veliki problem. Dakle, od porote se traži da bude poštena. Nikakve akademske titule, nikakve akademske znanje itd. itd. I mislim da za pitanja koje ćemo mi ovde tretirati nisu potrebne nikakve akademske titule i nikakve visoke škole. Potrebno je samo malo poštenja i malo ozbiljnosti. Naravno, posle se pitanje koliko smo mi ozbiljni. Ja verujem da svi koji ovde sede da su došli sa najozbiljnim namerama na ovo predavanje. Dakle, zašto su ljudi u istoriji tvrdili i zašto ljudi danas tvrde da je smrt pobeđeni neprijatelj? Ko su ti ljudi? S kakvim argumentima oni raspolažu? Ja ću ovde na samom početku da vam navedem imena nekih ljudi koji su tvrdili da je smrt pobeđeni neprijatelj. Jedan od njih bio je Isaac Newton. Za Isaaca Newtona se smatra da je bio najveći naučnik svih vremena. Istoričari tvrde da je Isaac Newton imao najveći koeficijent inteligencije. Isaac Newton je tvrdio da je smrt pobeđeni neprijatelj. Možda niste znali, ali ovo je prilika da čujete. Louis Pasteur, otac mikrobiologije. Čovek koji je rešio problem besnila kada se jako malo znalo o virusima i mikroorganizmima. On se upustio u rešavanje problema besnila i riskirao svoj život, ali Louis Pasteur je rešio problem besnila. Jedan veliki čovjek, jedan veliki um. Otac mikrobiologije je tvrdio da je smrt pobeđeni neprijatelj. Gregor Mendel, otac genetike, tvrdio je smrt pobeđeni neprijatelj. Spisak imena se ovde ne završava. Lord Kelvin, Michael Faraday, Johann Kepler, Georges Cuvier, Morse, Linné, i mnogi, mnogi drugi. Ljudi koji su postavili temelje nauci, tvrdili su da je smrt pobeđeni neprijatelj. Kako to da su ovi ljudi tvrdili da je smrt pobeđeni neprijatelj? Kako to? A danas većina naučnika tvrdi nešto sasvim suprotno. Možete dođete na fakultet, na biološki fakultet, da pitate bilo kog profesora iz biologije. Otac mikrobiologije tvrdi suprotno. Otac fizike tvrdi suprotno. Otac genetike. Otac paleontologije, Georges Cuvier, tvrdi suprotno. Kako to? S kakvim argumentima oni raspolažu? Da bismo razumeli naučni pristup određenom problemu, poslužit ćemo se jednom ilustracijom. Zamislimo da sve nas ovde koji smo večeras pozove jedan stručnjak građevinskih nauka, jedan visoki autoritet, čovek, možda dekan građevinskog fakulteta, pazite,
Radi se o stručnjaku građevinskih nauka, koji želi da nam objasni kao laicima, koji ovde sedimo, koji želi da nam objasni kako nastaje zgrada. I sada taj stručnjak, možda dekan građevinskog fakulteta, možda akademik, možda nobelovac, ali neko, neka visoka ličnost, sa visokim titulom, on nas pozove na jedan proplanak i kaže, dragi prijatelji, dakle mi smo ovi u podnožju, sad ću da vam pokažem kako nastaje zgrada. Vi se bavite nekim drugim stvarima, bavite se ekonomijom, bavite se poljoprivredom, bavite se medicinom i tako da, ali ja ću da vam pokažem kako nastaje zgrada. Ja se bavim građevinskim naukama možda 30 godina i više. Sada napisao sam puno knjiga, objavio puno naučnih radova, nosila sam velikih odlikovanja i sada se spremam za penziju i sada, evo, organizujem sam jedan izlet da ću vam pokazati kako nastaje zgrada. I onda on počinje sa objašnjanjem. Pazite, mi ga slušamo pažljivo. Zgrada nastaje tako što u utrobi zemlje, kaže on, dolazi do eksplozije. Dakle, jedan slučajan proces, dolazi do eksplozije, tektonski trusno područje, seizmički, nestabilno područje, dolazi do eksplozije, iz zemlje izbija glina. Ta glina biva izložena suncu, na suncu se peče, erozija oblikuje tu glinu, formiraju se cigle, dolazi do tektonskih pokreta, do zemljotresa i tokom više miliona godina polako se formira zgrada. Onda iz zemlje izbija gvožđe, ono se oblikuje na suncu, formiraju se vodovodne cevi i tokom dugog vremenskog perioda, to ne može brzo da nastane, ali tokom možda nekih 4,5 milijarde godina, nastaje zgrada sa svim svojim vodovodnim i elektroinstalacijama. Pitanje koje ja sad vama postavljam, kao poroti. Da li biste verovali u jedan ovakav koncept? Pazite, u pitanju je čovek sa visokim titulama. On može se ovog trenutka da kontaktira svoje kolege sa fakulteta, koji će da vam se javi, koji će svaki od njih da vam kaže ovaj koncept je validan, ja takođe prihvatam ovaj koncept, ja se bavim građevinom, ja sam njegov kolega, ja takođe zastupam ovaj koncept. Sad, armija autoriteta tvrdi da zgrada ovako nastaje. Da li biste vi verovali u ovakav jedan koncept? Ja smatram da ne postoji ozbiljan čovek koji bi verovao u jedan ovakav koncept. Ja smatram. I vi ćete možda reći da ne postoji naučnik koji veruje u jedan ovakav koncept. Međutim, ako to mislite, onda se grdno varate. Postoji armija naučnika, armija autoriteta, koji veruju u jedan mnogo neverovatni koncept. Većina autoriteta danas sa područja bioloških nauka i sa područja takozvanih istorijskih nauka tvrdi da je čovek nastao kao produkt eksplozije. Pazite, čovek je milijardama puta složeniji sistem nego najveća zgrada na planeti Zemlji. Ja sam čitao neku statistiku i neku literaturu da se kaže da je najveća zgrada na svetu neki Sears Tower u Americi. A znate šta je čovek za Sears Tower? Jedan čovek je složeniji sistem nego grad Novi Sad. Složeniji sistem. Milijardama puta. Većina autoriteta danas smatra da je čovek produkt eksplozije. Kako? Ako otvorite udžbenike od obdaništa do univerziteta, vidjet ćete izveštaj o tome kako je nastao čovek. Tvrdi se da je planeti, da je univerzumu pre nekih 15 do 17 milijardi godina došlo do eksplozije. Ne zna se tačno šta je eksplodiralo, ali došlo do eksplozije koja se zove veliki prasak ili Big Bang. Navodno eksplodiralo jedno kosmičko jaje, neka materija, koja se ne zna od čega je bila sačinjena, i u svakom slučaju došlo do eksplozije. Nakon te eksplozije, u svemiru su postojali samo vodonik i helijum, dakle, postoji jedan gas, neki protovazduh, sačinjen od dva najprostija hemijska elementa koji su počeli da formiraju oblake. Podsjetio bih da vazduh koji se ovde oko nas nalazi sadrži desetine i desetine hemijskih elementa. Dakle, ne samo vodonik i helijum, sadrži i azot, i argon, i kiseonik, i ugljenik, i tako dalje, i tako dalje. Ovaj vazduh, ovaj gaz koji je nekada postojao, posle te velike eksplozije, sačinjavao je samo vodonik i helijum. I od tog vodonika i helijuma za nekih 15 milijardi godina nastao je čovek. I sad ćemo da vidjeti kako konvencionalno objašnjenje objašnjava ovaj proces.
Dakle, ovaj gaz je odjednom sam od sebe počeo da se zgušnjava. Niko ne daje objašnjenje kako. Dakle, vodonik i helijum je počeo da se zgušnjava i tim zgušnjavanjem došlo do formiranja zvezda, koje su formirale složene sisteme kao što su galaksije. U jednoj galaksiji imate milijarde i milijarde zvezda. Ne samo da je došlo do formiranja galaksija, nego je došlo do formiranja izuzetno složenih sistema, kao ovaj. Znate, galaksije su kao diskovi, oni rotiraju. A ovde imate dve galaksije koje se prožimaju i koje rotiraju, ali se ne sudaraju. Dakle, jedan izuzetno složen sistem. Smatra se da je nastao sam od sebe. Da je onaj vodonik helijum se zgušnjavao, formirao zvezde, galaksije i ovako složene sisteme. I od jedne zvezde, takozvanog protosunca, dakle ovog sadašnjeg sunca, koje je nekada bilo u jednom drugom obliku, pre oko 4,5 milijarde godina, odvojio se jedan komadić koji se hladio i formirao planetu Zemlju pre oko 4,5 milijarde godina. Dakle, planeta Zemlja je nastala pre oko 4 milijarde godina. Dakle, do one eksplozije dolazimo od pre nekih 15 milijarde godina, dolazimo na 4,5 milijarde godina, približavamo se nastanku čoveka. I od ove planete Zemlje mi nastajemo vrlo uskoro u tim nekim vremenskim rasponima, koristeći ovaj kalendar. I smatra se da ova planeta Zemlja, tvrdi konvencionalno objašnjenje, bila u početku usijana, ona se hladila i na ovoj planeti Zemlji u početku je došlo do formiranja mora i okeana. Kako je došlo do formiranja mora i okeana, niko ne zna. Ono što je vrlo specifično, to je da je planeta Zemlja jedan vrlo, vrlo složen sistem. Izuzetno složen sistem. Ja nemam sad vremena da vam pričam o tome kako je planeta Zemlja složen sistem. Ono što zbunjuje naučnike jeste kako to da, na primjer, na planeti Zemlji imate vodu u tečnom agregatnom stanju. U do sada istraženom svemiru mi ne znamo ni za jednu planetu koja ima vodu u tečnom agregatnom stanju, a na planeti Zemlji postoji. Ako su sve planete od sunčevog sistema nastale od sunce, kako tvrdi konvencionalno objašnjenje, onda bi bilo logično da sve planete imaju sličnu građu kao naša planeta. Međutim, građa svih planeta u sunčevom sistemu je totalno suprotna. I njihovi sateliti se okreću u suprotnom smeru i tako dalje i tako dalje. Vrlo, vrlo specifično. U svakom slučaju, u jednom od ovih okeana, slučajno samo od sebe, od nežive materije, podlačim, od nežive materije, nastao je prvi život, jednoćelijski organizam. Jednoćelijski organizam pre oko 3,5 milijarde godina. Dakle, pre oko 4,5 milijarde godina je planeta Zemlja nastala, pre oko 3,5 milijarde godina jednoćelijski organizam. Na nivou bakterije. Od nežive materije. Ovde postoji sad jedan veliki problem. Louis Pasteur, koga sam malo pre spominjao, on je dao takozvani zakon biogeneze. Zato što su i onda tvrdili naučnici da postoji mogućnost da život nastane od neživog. Međutim, Louis Pasteur je prostim eksperimentima, mi ćemo pripremiti materijal koji ćete moći da pročitate o tim eksperimentima, neki ih možda i znaju, u svakom slučaju jednim prostim eksperimentima Louis Pasteur je pokazao da život nastaje samo od živog i to je poznati Pasteurov zakon. Omne vivo ex vivo, živo samo od živog. Ne može živo da nastaje od neživog. Vi to nigde u prirodi nećete vidjeti da živo nastaje od neživog. Međutim, konvencionalno objašnjenje tvrdi da je neživo se transformisalo u živo. Dakle, kaže, kada neživo dostigne visok stepen složenosti, visok stepen organizacije, on postaje živo, tvrdi konvencionalno objašnjenje. Iako prirodni zakon i svoje ono što oko nas se nalazi kao da viče živo samo od živog. I Pasteurov zakon to tvrdi. Dakle, samo od sebe, jednoćelijski organizam. Jednoćelijski organizam, nivou bakterije, je složeniji sistem nego ovaj grad u kojem mi živimo. Jednoćelijski organizam ima svoju policiju, svoju vojsku, svoj informativni sistem, svoju čistoću, na mnogo, mnogo višem nivou složenosti nego što je ovaj grad u kojem mi živimo. U kojem se mi nalazimo. Milijardama puta složeniji sistem, kaže nastao samo sebe. Ako ovakav sistem može nastane samo od sebe, da je ova zgrada u kojoj se nalazimo može nastane samo od sebe. I ona zgrada koju smo malo pregledali. Po zakonu logike, pazite, nauka je primenjena logika. U nauci su relevantne samo činjenice i dokazi. Fakulteti viših godina imaju jedan predmet, na višim godinama, svi fakulteti imaju jedan predmet, studenti to slušaju, na višim godinama predmet se zove metodologija naučnog rada ili uvod u naučno-istraživački rad. I tamo postoji jasna definicija. Da argument autoriteta, to je jedno od osnovnih pravila u nauci, argument autoriteta nije nikakav argument. Činjenice su validne. Argumenti, razumete, to je validno, dokazi.
U svakom slučaju, pre oko 3,5 milijarde godina imamo bakteriju. Dalekog čovekovog pretka. Dalje se smatra da je prošlo nekih 3 milijarde godina i onda pre oko 500 miliona godina od ovog jednoćelijskog organizma, ne zna se kako, bakterije su se transformisale u crve, u puževe, u brahiopode, u beskičmenjake. I beskičmenjaci su nastali pre oko 500 miliona godina. I to se zove takozvana kambrijumska eksplozija. U jednom eksplozija života. Šta se to desilo? U fosilnom zapisu imate eksploziju. Nemate fosila odjednom, mnošta fosila. Mi ćemo o fosilima govoriti narednim predavanjama mnogo, mnogo više. U svakom slučaju, čovekovi još bliži preci. Crvi, brahiopode, školjke i tako dalje. Beskičmenjaci. I onda nastaju prvi kičmenjaci. Od ovih beskičmenjaka u pitanju su ribe. Dakle, ribe još bliži čovekovi preci. Kako su ribe nastale od beskičmenjaka, to niko ne zna da objasni. Vi nemate u fosilnom zapisu dokaze. Kad analizirate fosile organizama koji su nekada živjeli, pa vi imate beskičmenjake, pa imate ribe. Vi nigde ne pronalazite neke životinje u fosilnom zapisu, među fosilima, koje liče malo na ribe, malo na beskičmenjake. Pa da kažete, aha, desio se taj proces evolucije, taj proces transformacije. To ne postoji. I to je nešto što mi možemo da očekamo da neće da postoji. Zamislite kad bi vam neko rekao, na primjer, da automobil Jugo nastaje, da je automobil Jugo, na primjer, prelazna forma između Fiće i Mercedesa. Vi nećete ići na auto otpade da tražite prelazne forme između Fiće i Mercedesa. Vi odmah znate da je tako nešto nemoguće. Međutim, paleontolozi danas, većina njih, ide u prirodu da traži prelazne forme između beskičmenjaka i riba, ali ih ne nalazi. Ali oni su uporni, oni kaže da postoje možda neke mogućnosti, da postoje neke životinje koje su tako problematične, koje bi možda mogle da budu neka karika. I to je veliki problem konvencionalne teorije, fosili. I skoro izašla jedna knjiga koja kaže fosili kažu ne. U svakom slučaju, čovekov daleki predak. Kako se zna da je riba čovekov predak? Konvencionalno objašnjenje, dakle, evolucionalno objašnjenje, koje je danas dominantno, tvrdi da je jedna riba koja se zove šakoperka na našem jeziku, dakle, ili na latinskom Crossopterygia, da se ona transformisala u vodozemca. Dakle, gore vidite šakoperku, dole imate vodozemca i ihtiostegu. Zašto šakoperka? Pa smatra se da u fosilnom zapisu se kao može videti da ona umesto peraja, da je struktura kostiju u ovim perajama nalik šaki. I da bi ona možda mogla da bude prelazna forma kao riba koja je prohodala. I ovo je crtež iz, dakle, rekonstrukcija iz udžbenika vodećeg svetskog autoriteta iz oblasti paleontologije, doktora Romera. I ovo je crtež. Smatra se da je ova šakoperka živjela, odnosno šakoperke su živjeli u nekim plitkim jezerima, da je došlo do isušivanja tih jezera i da su one jednostavno morale da se prilagode na nove uslove života da bi preživele. Došlo je do transformacije škrga u pluća, peraja su se transformisala u noge, došlo je do formiranja ramenog i karličnog pojasa, zato što životinja koja hoda mora svoju težinu da nosi na ekstremitetima, ribama ne treba ramen i karlični pojas, zato što ni svoju telesnu težinu ne nose na ekstremitetima. I, dakle, došlo je do svih tih transformacija i ova riba, da bi opstala, ona je prohodala i ovo je fotografija iz udžbenika koji se danas koristi u školama. Dakle, riba koja je prohodala. Međutim, pazite, ovo su rekonstrukcije, ovo su crteži. Da mi vidimo kakav je činjenični materijal. Kakve su naučne činjenice, kakvi su dokazi. Pogledajmo kako izgleda fosil šakoperke. Ovo je riba šakoperka koju mi pronalazimo u fosilnom zapisu. Pitanje koje ja postavljam. Kako mi na osnovu ovog fosila možemo da vidimo da je ova riba prohodala, da je ona čovekov predak od pre 400 miliona godina? Kako možemo da vidimo? I navodno ova riba je pre oko 400 miliona godina prohodala, a pre oko 70 miliona godina ona je izumrla i ona više ne postoji. Međutim, jedno od najvećih otkrića u ovome veku bilo je u morima kod istočne Afrike, kod Madagaskara, kada je ova šakoperka uhvaćena živa. Dakle, uopšte ona nije izumrla. Ona je dan danas živa. Zastupnici konvencionalne teorije tvrde da je ovo živi fosil.
I kada je ova šakopreka uhvaćena živa, to je izazvalo veliko interesovanje naučnika da konačno imamo dokaz o nastanku čoveka tokom dugog vremenskog perioda, tokom razvoja. I došlo do istraživanja ove ribe, napravljena rekonstrukcija, ona je detaljno analizirana i utvrđeno da je ovo prava pravcata riba. Da ona nema nikakve šake u perajama. Da ona nema nikakve naznake ramenog i karličnog pojasa. Da je to prava pravcata riba. I danas je ova riba izložena u muzejima, možete da vidite, prava riba. Prema konvencionalnom objašnjenju, dakle, od eksplozije tokom nekih 15 milijardi godina dolazimo do čovekovog bliskog pretka ribe šakoperke. Ova riba je, dakle, prema konvencionalnom objašnjenju većine naučnika danas, dakle, se transformisala ili evoluirala u vodozemca. Vodozemci su se transformisali u gmizavce, još bliže čovekove pretke. Gmizavci su se transformisali u sisare. Dakle, dolazimo u klasu životinja kojima mi pripadamo prema konvencionalnom objašnjenju. Dakle, gmizavci su se transformisali u sisare. Tvrdi se da su se znojne žlezde gmizavaca transformisale u mlečne žlezde. Dakle, žlezde koje luče znoj, odjedno su počele da luče mleko. Tvrdi konvencionalno objašnjenje. Kako? Bilo došlo do mutacija i tako dalje, i tako dalje. Možete čitati ta objašnjenja, koja su vrlo, vrlo problematična. Mi nećemo sad, nemamo vremena da ih detaljno analiziramo. Ja smatram da ta objašnjenja nisu naučna, da nisu potkovana činjenica. Da znojne žlezde ne mogu nikako da postanu mlečne. Takođe, veliki problem je to što vi imate da sisari imaju jednu donju viličnu kost, a tri ušne kosti. A gmizavci imaju suprotno. Gmizavci imaju tri donju vilične kosti, a jednu ušnu kost. I onda se tvrdi da su dve donju vilične kosti gmizavca se transformisale i pomerile u ušni region i tako je nastalo uvo sisara. Dakle, ostala je jedna kost u donjoj vilici, a dve donjovilične kosti sa jednom ušnom kosti formirali su tri ušne kosti sisara. Dakle, da se donjovilične kosti pomere u ušni region. Ja smatram da je to nemoguće. Znate kako izgleda, kako je složen ušni sistem? Vi ćete ovdje imati priliku da slušate predavanje jednog od najpoznatijih anatoma na ovim prostorima koji će o tome detaljnije da govori. Znate vi Kortijev organ, kakav je to? Kakav je to sistem? Ušni aparat sisara. To je nešto neverovatno. Kakav je to sistem? Kako je to složen sistem? Navodno nastalo transformaciju. I onda u okviru te klase sisara, na vrhu piramide sisara nalaze se takozvani placentalni sisari, ili viši sisari. I čovek se nalazi na vrhu te grupe placentalnih sisara. I čovekov najbliži predak je najprimitivniji, takozvani najprimitivniji placentalni sisar. Dakle, imate sisare, placentalni sisari su na vrhu. Najprimitivniji placentalni sisar od koga čovjek potiče jeste bubojed. Čovjekov blizak predak od pre nekih 4 do 8 miliona godina, zavisi koji autor tvrdi. Smatra se da su ovi bubojedi kao najprimitivniji placentalni sisari se transformisali ili evoluirali u tarzijere. Još bliže čovjekove pretke. Tarzijeri su navodno evoluirali u lemure. Dakle, još bliže čovjekove pretke i konačno lemuri u majmune, čovjekove najbliže pretke. I imamo to takozvano evolucijno stablo, gde imamo da je od jednog ćelijskog organizma su nastale na jednu stranu biljke, a na drugu stranu životinje, na vrhu piramide se nalazi čovjek. Dakle, od eksplozije za nekih 15 milijardi do 17 milijardi godina, zavisi ko priča, od autoriteta, nastaje čovjek od eksplozije. Ako je ovaj koncept tačan, onda je tačno i ono što tvrdi Monod i ostali Nobelovci, da je smrt neminovnost. Onda je zaista smrt neminovnost. Ako jedna zgrada nastaje od eksplozije, onda kad se ona sutra sruši, kad udari granata u nju, vi nju ne možete da podignete. Vi jedno možda čekate novu eksploziju i nove tektonske pokrete i dugi vremenski period da nastane zgrada. Ali ako je zgradu neko napravio, onda vi tu zgradu vi možete ponovo da napravite. Tako. Isto tako, ako čovek nije nastao slučajno, ako čovek nije produkt slučaja, ako je čoveka neko stvorio, Einstein je tvrdio da postoji neka sila, neka energija, ona je bezlična, ima neka sila, tvrdi Einstein. Danas mnogi ljudi kažu, ima nešto. Einstein je tvrdio da ima neka sila, neka sila koja je stvorila čoveka. Neka bezlična sila.
Sa druge strane, Newton, Pasteur i ostali su tvrdili da to nije bezlična sila. Da to nije bezlična sila. Nego da je čoveka neko stvorio. I, na primjer, vi danas čuli ste za kloniranje, mi danas možemo da stvorimo svakog čoveka u laboratoriji. Svakog. Svakog od vas ovde mi možemo da stvorimo. I to je vrlo, da kažemo, jednostavan proces. U čovekovim ćelijama nalaze se geni. Čovek ima oko 12 milijardi ćelija. 12.000 milijardi ćelija. U svakoj od tih ćelija nalaze se geni. Nalazi se jedna garnitura gena od oca i jedna od majke. I oni su smotani u lanac. To je jedan izuzetno dugački lanac koji ima negde oko 100.000 gena. I sada vi možete da izvučete, na primjer, od bilo koga od vas, vi izvučete gen. I uzmete jajnu ćeliju neke žene. I te gene ubacite u njenu jajnu ćeliju. Izvučete njene gene, stavite vaše gene u jajnu ćeliju i stavite u njenu utrobu. I ona iznese vas. Vašeg blizanca. Potpuno isti, kao vi. Fizički, potpuno isti. On nije duhovno isti kao vas. On nema sećanje i tako dalje kao vi. On kad napuni 20 godina neće biti kao vi u 20 godina. On možda bude kao vaš blad blizanac. Ali u fizičkom smislu mi danas možemo svakog čoveka da stvorimo. Mi ljudi koji se bavimo naukom, 10 godina bavimo se genetikom. Genetika je počela tamo od Mendela, sredinom prošlog veka. Ali glavna je dostignuća u genetici su učinjena u zadnjih 10 godina. Vi sad kad biste digli iz groba jednog profesora genetike od pre 10 godina i da ga dovedete sad na jedno predavanje iz genetike, on ništa ne bi razumio. Zato što je genetika izuzetno propulzivna oblast. Vrlo brzo se napreduje. Kao i neke druge naučne oblasti. I mi se bavimo genetikom jedno kratko vreme i tolika dostignuća. Mi možemo da stvorimo. Dakle, ako je čovjek produkt eksplozije, smrti, neminovnosti, međutim, da li postoji neka sila koja je stvorila čovjeka? Ono što je izuzetno važno da zapazimo, to je da vi ne možete da uzmete jednu ciglu i da zasadite u zemlju i da dobijete kuću. To ne može. Ali vi uzmete seme. Uzmete seme pšenice, posijete u zemlju i iznikne biljka. Uzmete seme breskve, posijete, zatrpate u zemlju i izraste drvo. Kako to? Kada biste vi uzeli jednu ciglu i posijali u zemlju, zatrpali i zalili i tako dalje, i dođete za mesec dana i vidite temelj i ploča. Koji bi bio vaš zaključak? Da li bi vaš zaključak bio da je ta cigla crpla građevinski materijal iz zemlje i formirala temelj, ili biste zaključili da je neko došao i napravio temelj i ploču? Pazite, vi možete da dovozite građevinski materijal na određeni lokalitet, ali on nikad neće sam od sebe moći da formira temelj i ploču. Nikada. Međutim, vi imate kod živi sistema. Vi imate kod živi sistema da živi sistem crpe energiju. Kaže, pitate jednog biologa, kako može seme, vi ga posijete u zemlju, ono izraste u drvo? Pa kaže, crpe energiju. Kako može da crpe energiju? Kako može seme samo od sebe da crpe energiju? Kako? I to je razlika između živih i neživih sistema. To je neverovatna razlika. Vi imate u prirodi takozvani drugi zakon termodinamike. Možda vam taj termin ne mora ništa da vam znači. Ali drugi zakon termodinamike je ono što vi vidite oko sebe. Ako vi ne održavate vašu sobu, ona ide u haos. Vi ako ne održavate vašu kuću, ona se raspada. U prirodi postoji jedan proces raspadanja, haosa, gde se entropija stalno povećava, energija koju ne možete da koristite, sve ide u haos. Međutim, kod živih sistema se dešava nešto neverovatno. Naprimjer, mi ljudi, svakih 7 godina se kompletne naše ćelije regenerišu. Totalno nove ćelije dobijemo. Podelite broj svojih godina života sa brojem 7, dobit ćete koliko ste se puta totalno fizički promenili. Ostaje i dalje, to ste dalje vi, kako je zapisano u genima. Dakle, vi ste po jednom planu, ali vi se stalno obnavljate. Obnavljate. Kako to da se vi stalno obnavljate? Dakle, vi opstajete i vi se stalno obnavljate. Bez obzira koliko imate godina. I to je razlika između živih i neživih sistema. Ono što su tvrdili Newton, što je tvrdio Pasteur.
To je da neko žive sisteme održava. To je, to treba da, da podvučete crvenom olovkom tri puta. Neko žive sisteme održava. Ne može živ sistem da funkcioniše sam od sebe. Onda imate kod živog sistema da se razmnožava. To vi nemate kod neživog sistema. Vi nikad nećete vidjeti da se jedna zgrada prostom delom razdvoji u dve. A kod, kod živih sistema vi to imate. Imate razne vrste razmnožavanja. Kako to? Kako to može? Zato što žive sisteme neko država, s polja. Postojanje živih sistema na planeti Zemlji je dokaz da postoji neka sila koja nas održava u životu. To je ekstremno važno da zapazimo. Bez toga ne možemo da imamo dalje. Dakle, ne funkcionišemo mi sami od sebe. Ja sam danas, ne znam, tri puta jeo i sad ja radim ceo dan. Kako to može? To je nemoguće, to prkosi zakonima termodinamike. Razumete? Vi ćete pročitati u udžbenicima konvencionalne nauke neka nespektakularna objašnjenja. Ima, znate, proces ovo. Ono. A ko pokreće te procese? Kako? Ne trebate da budete nuklearni fizičari i biolozi, molekularni. Da vidite da se oko vas dešavaju neverovatne stvari. Vaša zgrada propada, ali drvo ne propada. Drvo raste, daje plod. Svakog proleća, svakog proleća, ono lista, cveta. Kako? Zato što ga neko održava. Zato što ga neko... I to je razlika između živih i neživih sistema i to je jako bitno zapazimo. To je jako bitno zapazimo. Živi sistemi, izuzetno složeni. Izuzetno složeni. Ako je ove žive sisteme neko stvorio, onda taj neko može ponovo da stvori. Ako mi naučno dokažemo da je neko nas stvorio, da je neko žive sisteme stvorio i da ih neko održava u životu, to je dokaz, neoborivi naučni dokaz, da, da je smrt pobeđa i neprijatelj. Ako je neko jednom stvorio, on može ponovo da stvori. Mi ćemo pokušati da vidimo koja je to sila, kakva je to sila koja je stvorila život. Jer vidite, pastorov zakon kaže živo samo od živo. I sad, mene su stvorili moji roditelji. Moje roditelje stvorili, su stvorili njihovi roditelji. Njihove roditelje su stvorili njih, njih su stvorili njihovi roditelji, tako dalje. I tako mi možemo da idemo u beskonačnost. Ali ne možemo da idemo u beskonačnost. Dolazimo do prvog čoveka. Kako je on nastao? Ko je njega stvorio? Konvencionalno objašnjenje je da je čovek nastao od neživog. Dakle, eksplozija. Drugo objašnjenje koje su zastupali Newton i kolege jeste, dakle, nasuprot ovom objašnjenju da postoji materija koja je večna u prošlosti. Dakle, postoji materija koja je večna u prošlosti, tvrdi konvencionalno objašnjenje, koja se u jednom periodu vremena pre oko 3,5 milijarde godina transformisala u živo. Dakle, materija je večna koja se transformisala u živo. Sa druge strane, zastupnici koncepta stvaranja tvrde da postoji živo biće koje je večno u prošlosti. Einstein je tvrdio da postoji neka sila, neka energija koja je bezlična. Newton je tvrdio da postoji ličnost, biće koje ima svoje mesto prebivališta. Ja vam sad iznosim koncepte. Mi ćemo pokušati da identifikujemo kakva je to sila. Mi smo u prvom koraku videli da to ne može da bude slučajno. Da postoji neka sila. Sad mi hoćemo da vidimo kakva je to sila. Da identifikujemo. Pokušamo da dođemo u kontakt sa njom, da vidimo kakva je to sila, kako ona funkcioniše. Dakle, postoji biće koje je večno u prošlosti i koje je davalac života. Dakle, živo stvara živo. Ne može živo od neživo. Ja zastupam ovaj koncept. Ne zastupam prvi koncept zato što ako je materija večna u prošlosti, onda vi nikad život ne biste imali. Zato što živo ne može da nastane od neživo. Dakle, prve ljude je stvorilo živo biće. Dakle, ono je davalac života. I onda oni nastavljaju dalje da se... Dakle, postoje dve vrste kako može živo biće da nastane. Jedno je stvaranje, a drugo je rađanje. Dakle, stvaranje je kad neko stvori, a rađanje je kad nas, kad on nas stvara preko naših roditelja. To je objašnjenje zastupnika koncepta stvaranja. Kada biste izašli na ulicu i kada biste pitali nekog čovjeka kako si ti nastao, on bi rekao, mene su stvorili moji roditelji. Dakle, mene su stvorili moji roditelji, rekla bi većina ljudi. Međutim, kako mi nastajemo? Kako nastaje čovek? Vrlo je važno da zapazimo da čovek ne nastaje u trenutku kada se rodi. Čovek nastaje u trenutku kada spermatozoid oplodi jajnu ćeliju.
U trenutku kada spermatozoid oplodi jajnu ćeliju, u tom trenutku nastaje čovek. U tom trenutku. Mi smo u tom trenutku jedna oplođena jajna ćelija, jedan ćelijski organizam, volio bih tako da kažemo. Za 9 meseci mi smo beba, za 10 godina mi smo dečak ili devojčica, za 20 godina mladić ili devojka, za 50 godina zrela osoba i tako dalje. Ali međutim, da pokušamo da vidimo taj proces kada mi nastajemo, da proniknemo u utrobu žene, da pokušamo da posmatramo taj proces. Znate, kamera je zasnimila taj proces i mi ćemo sada da ga analiziramo, da vidimo taj proces i da pokušamo iz njega da izvučemo određene zaključke. Kako smo mi nastali i ko je nas stvorio? Da li je onako kako tvrdi konvencionalno objašnjenje ili postoji neko alternativno objašnjenje? Dakle, rekli smo, čovjek nastaje u trenutku kada spermatozoid oplodi jajnu ćeliju. Taj proces izgleda ovako. U utrobi majke, odnosno u utrobi žene, buduće majke, imate jednu jajnu ćeliju. To je ova jajna ćelija prikazana ovim krugom. Ono što je interesantno jeste da nekada dođe do toga da dođe do produkcije dve ili više jajnih ćelija, pa nastaju blizanci, ili jedna jajna ćelija se kasnije razdvoji nakon oplodnje, pa budu takozvani jednojajčani blizanci. Međutim, u većini slučajeva imate jednu jajnu ćeliju samo. I milijarde spermatozoida koji dolaze od oca. Oni su prikazani ovde, to su ove tačkice. Pazite, ovo je fotografija, ovo nije nikakva fotomontaža. Ovo je skenirano iz jednog udžbenika, iz jednog medicinskog udžbenika. I sad šta se dešava? Ovi spermatozoidi dolaze do ove jajne ćelije. Međutim, tu postoji barikada zato što ova jajna ćelija ima opno, koju oni ne mogu da probiju. Oni treba da probiju opnu da bi ušli unutra da izvrše oplodnju. Jer u trenutku kada spermatozoid uđe u jajnu ćeliju, pokreće se mehanizam da više niko ne može da uđe i jajna ćelija nastavlja, ona se brazda i nastavlja da se razvije. I sad šta se dešava? Ovi spermatozoidi luče jedan enzim, jednu hemikaliju, koja nagriza opnu jajne ćelije. I ovde konkretno na ovom mestu dolazi do nagrizanja opne jajne ćelije. Dakle, otvara se put da spermatozoid prođe. I sada logično je bilo, otvoren je put, da spermatozoidi nagrnu, pa koji prvi uđe, da on izvrši oplodnju. Međutim, šta se dešava? Pogledajte. Kada dođe do nagrizanja opne jajne ćelije, spermatozoidi se sklanjaju, pogotovo u ovom regionu gde će da dođe do ulaska spermatozoida. Spermatozoidi se sklanjaju i onda samo jedan spermatozoid, kao da ga neko diriguje, ulazi i izvrši oplodnju. Evo, to je ovaj spermatozoid. Molim vas, zašto se spermatozoidi ne naiđu ako je to slučajan proces, ako je to proces po teoriji verovatnoće, kako tvrde zastupnici konvencionalne teorije? Nego jedan ulazi. Znate, vi kad uzmete peščani sat i okrenete ga, ona zrnca sva prodiru. Nema tu sad zrnca, stoje na jednoj strani staklene komore pa čekaju u redu. Nema to. Ako je to po teoriji verovatnoće, logično bi bilo ovde da svi nagrnu. Međutim, dešava se nešto neverovatno. Molim vas, ovo nije slučajan proces. Ovo je dirigovan proces. Zato kada neko kaže mene su stvorili moji roditelji, to je naučno nevalidno, to je netačno. To je, znate koliko je to tačno? Kada neko kaže mene su stvorili moji roditelji, to je kao kada bi neko rekao, kao kada bi knjiga mogla da kaže mene nije stvorio čovek, mene je stvorila štamparska mašina. Tako čovek kaže, mene su stvorili roditelji. To je netačno, to je naučno netačno. Ovo je dokaz. Da postoji opet neka sila, da postoji neki mehanizam koji se meša u trenutku u naš život, koji kao da hoće da budem to ja baš, a ne neko drugi. Ali pazite da je neki drugi spermatozoid izvršio oplodnju, onda to ne bismo bili mi. To je bio neki naš brat i sestra. Od istog oca i djece majke, samo brat ili sestra, a ne mi. Dakle, ono što je važno da zapazimo, to je da život na planeti Zemlji nije produkt eksplozije. Da živi sistemi koji postoje na planeti Zemlji jesu sistemi koje neko održava. I da mi nismo nastali po teoriji verovatnoće, slučajnom oplodnjom jajne ćelije. Dakle, postoji neka sila. Ponavljam, Einstein je definisao kao neka energija. Newton i Louis Pasteur i Kepler i Maxwell i Faraday su tvrdili da postoji biće koje da vlada života, da postoji ličnost.
Neko ko je zainteresovan za nas. Tako su oni tvrdili. Mi ćemo pokušati da testiramo u narednim predavanjima jedan i drugi koncept. Ali ono što je bitno, da koncept konvencionalni je potpuno naučno nevalidan. On ne može da prođe nikako. On ne može da egzistira. Da živo nastaje od neživog. Moram se, to je apsurdno. Onaj ko tvrdi da živo nastaje od neživog, taj tvrdi da i ova zgrada može nastane samo od sebe. Da život nastane samo od sebe, od neživog. To je apsurdno. To je kao kada bi danas... Po meni je tvrditi da život nastaje od neživog isto validno kao kada bi neko zastupao koncept geocentrizma, da je zemlja u centru svemira. To je netačno. Dakle, mi ćemo u narednim predavanjima pokušati da vidimo kakva je to sila. Ako ta sila postoji, ako postoji neko ko je davalac života, ili je to neka energija, da li mi možemo da dođemo u kontakt sa tom silom? Da li mi možemo da dobijemo neku informaciju o toj sili? Ali, sama činjenica da je nas neko stvorio, ako mi dokažemo da je nas neko stvorio, mi automatski dokazujemo da je smrt potencijalno pobeđeni neprijatelj. Ako je neko nas jednom stvorio, onda nas može opet da stvori. Možda taj koji nas je stvorio nije zainteresovan da nas ponovo stvara. Ali otvara se mogućnost, ako smo mi stvoreni, otvara se mogućnost ako je ova zgrada napravljena, otvara se mogućnost da mi opet napravimo, ako se ona sruši. Mi imamo u Novom Sadu srušene mostove, ali mi možemo ponovo da ih napravimo. I mi znamo da je to vrlo moguće. A kad bi imali para, mi bi mogli vrlo brzo da ih napravimo. Ali to je super kada mi možemo da ih napravimo. Zamislite, sruši se most, sad vi treba čekati neke eksplozije, neke slučajne procese koji će se desiti u koritu reke Dunav. Razumete, onda, šta mislim? Onda možete samo da koristite čamce i skelu zauvek. Ali mi znamo da može most da se napravi. I zato mi ne drhtimo. U tom smislu. Ali život je nešto mnogo važnije od mosta. Nešto mnogo važnije od zgrade, od kuće. I zato mi treba da budemo zainteresovani za život. I ja vas pozivam da zajedno sa mnom u narednim predavanjima čujete argumentaciju zastupnika koncepta stvaranja koji su tvrdili da je smrt pobeđeni neprijatelj. Dakle, ne samo da su tvrdili da je čovek stvoreno biće i da svakog od nas je neko stvorio, oni su tvrdili da ta sila, da mi možemo da dođemo u kontakt sa njom, da mi možemo da identifikujemo, da možemo da dobijemo još neke ekstremno važne informacije koje su bitne za naš život i da mi naukom možemo da rešimo problem smrti. I ja bih ovde stao za večeras i pozvao vas na sledeće predavanje, koje će biti sutra u isto vreme, o kojem ću ja govoriti. To predavanje nosi naslov Čovek i dinosaurus. Ja ću govoriti o otkrićima, o možda najspektakularnijim paleontološkim otkrićima ovoga veka.